Ljudi dolaze u tvoj život s razlogom na određeno vreme ili zauvek. Neki ljudi u tvoj život dolaze da te nešto nauče ili da ti pomognu u nekoj kritičnoj situaciji. Njihovo prisustvo, iako kratkotrajno, ostavlja dubok trag i lekcije o ljubavi, gubitku, oproštaju ili te inspiriše da promeniš nešto u životu. Ljudi koji dođu na određeno vreme, to je sezonu, su tu da budu deo tvog puta tokom nekog perioda i da te podrže u određenim fazama života. Bilo da je to prijateljstvo, škola, posao, hobi ili ljubav. Iako te veze možda neće trajati zauvek, one su ključne za tvoj rast i razvoj tokom te posebne životne faze. One osobe koje dođu u tvoj život i ostanu zauvek su tvoji životni saputnici, bilo da su to članovi porodice, bliski prijatelji ili partneri. Oni su tu da ostanu, podržavaju te kroz sve uspone i padove i sa njima deliš najvažnije trenutke u životu. Te veze oblikuju tvoj identitet i često postaju temelj tvoje sreće i stabilnosti u životu. Zato svaku vezu u svom životu posmatraj s poštovanjem i zahvalnošću, bez obzira na to koliko dugo traje. Razumevanje da ljudi dolaze u tvoj život s razlogom može ti pomoći da bolje prihvatiš promene, naučiš iz svog iskustva i više ceniš one koji ostaju s tebe zauvek. Ne zadržavaj se predugo na gubitku nekih odnosa, već prepoznaj vrednost svake veze i nastavi dalje. Život je lep. Ako ti se sviđa ovaj video, lajkuj ga i zaprati me.